Obrativši se građanima Kačareva, profesor dr. Zoran Stanković, ministar zdravlja, kazao je da je za vreme svoje posete u vreme održavanja slaninijade bio upitan od strane predstavnika mesne zajednice Kačarevo o tome da li je moguće da se stanovnici ovog naseljenog mesta i Pančeva, kao i iz okolnih drugih mesta, leče u Beogradu koji je bliži umesto u Novom Sadu koji je dalje, što predstavlja problem za mnoge bolesnike. Ja sam tim povodom prve neke korake koje sam uradio bio u Novom Sadu, razgovarao sa premijerom Pajtićem i njegovim timom, njegovim sekretarom, sa direktorima u Sremskoj institutu u Kamenici i oni su mi rekli nema nikakvog problema i mi ni na koji način ne blokiramo da ljudi iz Pančeva, Kačareva i ostalih delova koji gravitiraju, kojima je Beograd blizu, mogu da se tamo leče. To se istovremeno značilo i dogovor koji smo tom prilikom postigli je činjenica da u nekim vremenima koja su pred nama, koja su sada, ljudi koji imaju potrebe istovremeno obavljaju te složenije zahvate i preglede u Beogradu. Znači, to je nešto što smo razgovarali, to je nešto što smo dogovorili. Dogovorili smo da je i procenili da je Novi Sad jedan centar, zdravstveni centar u Srbiji koji je veoma kvalitetan, koji pruža veoma kvalitetne i usluge kojih u nekim situacijama nema u Beogradu, da i ljudi sa druge teritorije Srbije istovremeno posete zdravstvene institucije u Vojvodini, to je u Novom Sadu i da se tamo leče. Znači, da imamo jedan čist protok onih kojima je zdravstvena nega potrebna prema institucijama u našoj zemlji onako kako oni smatraju treba da se leče. Konačno rešenje problema mora biti sistemsko, što znači izmenu zakona i potpunu reformu zdravstva, kazao je Stanković i naglasio da on lično neće da je pokrene zbog toga što svoju ulogu za sada vezuje za vreme trajanja svog mandata, dok reforma zahteva mnogo više vremena i odvajanje zdravstva od politike. Posle razgovora sa građanima, ministar je u pratnji direktorke Doma zdravlja u Pančevu, Sonje Vjetrov, i predstavnika rukovodstva zdravstvenog dispanzera u Kačarevo obišao ovu zdravstvenu stanicu u kojoj se leči 7.500 Kačarevaca. Ministra su u Kačarevu dočekali predsednik i potpredsednik gradskog odbora G17+, Saša Pavlov i Aleksandar Farkaš, sa čelnim ljudima novoosnovanog mesnog odbora Ujedinjenih regiona Srbije u Kačarevu.